Danas sam oko 12 bio u Blatu, a evo me sada u Izvoru. Zvali su ljudi više puta i nisam mogao da budem nepravedan. Evo pogledajte, jedno od najbližih sela gradu, kako izgleda. Sad ću da vam pokažem. Negdje oko 7 sati, 7 i 15, nedelja 18. Da li je moguće? Kad se završi kanalizacija, kažu. Ovde kao na carini, ko hoće da stane. Imao sam do sada, pa sigurno desetak poziva iz Voraca. Hajde danas, sutra i malo pre mi je stigao na Messenger poziv Goran Jovanović. Čovek živi ovde. Kaže, dođite u Izvor da vidite kako mi plivamo. Evo, to je to. Ovde bacam neki pesak sitan. Pa to. Evo, na ulazu u Izvor. Ovde treba da se radi. Zoran Nikolić mi je rekao da kad se budu radili radovi iz vodovoda, da će oni to da rešava. Ovde ne vidim nigde da se nešto radilo.